A kada sam razmišljala koja bi to tema bila ovako interesantna, svima nama korisna, naročito nakon ovih brojnih prazničnih dana, svakako da jeste, ja verujem, ishrana, jer ne postoji, verujem, osoba od svih nas, jel tako, koja nije makar malko više ručkala, jela, pila, šta god konzumirala, možda što inače ne, i nabacila možda koji kilogram, što nije isto čudno nakon ovih praznika. Imali smo, dakle, i jedan Božić, pa Novu godinu, drugi Božić i tako dalje. Pa sam shvatila da bi nam zapravo tema o jednom detoksu ili, da kažemo, pravilnoj ishrani sada dobro došla. A o tome ću danas razgovarati sa mojom dragom gošćom, Karolinom Petrović. Karolina, dobrodošla pre svega u Vikendicu. Hvala, dugo A Karolina je specijalista i strukovni nutricionista, dijetetičar. Jeste. Čisto da ponovimo, ali tako da se podsjetimo. Karolina, pre svega, lepo izgledaš. Jako, Karolina, inače ima jednu malu bebu od 8-9 meseci. 9 meseci, je li tako? I kao što vidimo, vrlo brzo je liniju dovela do savršenstva. Jeste. Je li tako, nakon porođaja, tako da si potpuno kompetentna, što se kaže, da pričaš na ovu temu. Hvala. Da li si si ti malo, koji si mi malko opustila možda za vreme ovih praznika? Pa naravno, što kažu, sve što je ljudsko nije nam strano, to se uvek dešava, ali svakako da to može biti jedan obrok, pa onda da se vratimo na jednu pravilnu, izbalansiranu, uravnoteženu ishranu, tako da to ne bude dan za danom, pa da se prolongira i da onda zaista se to masno tkivo poveća. Ali ja verujem da je bilo i onih koji su spojili, bar tih, eto, desetak dana nekih, da kažemo. Pa sigurno. Pa sad ja imam prilike da čujem oko sebe sad komentare, sad od sutra sam na dijeti, strogo, i svi su nabacili 2-3 kilice i slično. E sad, često čujem u javnosti termin detoks, i mnogi po meni mešaju ga i misle da je to klasična dijeta, što tako ne mora apsolutno da znači. Ne. Znači, detoksikacija predstavlja eliminaciju štetnih materija, toksina iz organizma. Sve što unesemo dolazi do naše jetre koja prerađuje i putem bubrega i creva se eliminiše iz našeg organizma. Ukoliko mi unesemo puno toksina i štetnih materija, oni se deponuju u vidu masnog tkiva, samim tim dolazi do gojaznosti. Gojaznost je opet preduslov za određena oboljenja, pa onda organizam signalizira pre nego što se recimo desi, a to opet zavisi od mnogo faktora, ali ovde konkretno ishrana u pitanju zavisi od stresa, stila života, genetske predispozicije. Ako nam organizam signalizira u smislu umora, slabe koncentracije, loših noktiju, onda bismo trebali nešto uraditi po pitanju detoksikacije. Detoksikacija zapravo u stvari i jeste pravilna i zdrava uravnotežena ishrana, ali postoje određene namirnice koje bih izdvojila i približila našim i vašim gledalcima. Hajde, to nam treba. Da. Dakle, ja bih tu prvenstveno se bazirala na probioticima i prebioticima. Probiotici su zapravo dobre bakterije koje imaju prirodno stanovište u našoj crevnoj mikroflori, tačnije u debelom crevu, i oni štite naš organizam i pomažu celokupno zdravlje, posebno naš gastrointestinalni trakt. Dobra korelacija patogenih bakterija i probiotika je zapravo osnova zdravlja. Probiotici se dodaju u vidu mikrobioloških kultura kao što su streptokokus, termofilus, laktobacillus bulgaricus u fermentisanim mlečnim proizvodima, pa ih možemo uneti putem recimo kefira, kiselog mleka. Ali da bi probiotici dali svoj pun značaj, da se tako izrazim, moramo unositi i prebiotike. Prebiotici su zapravo hrana probioticima i oni su ugljeni hidrati koji nesvareni prolaze kroz naš digestivni trakt do debelog creva gde predstavljaju hranljive materije za probiotike. Prebiotici su oligosaharidi, uglavnom inulin, pektin i mogu se naći u luku, prazi luku, to su neke namirnice koje mi kao sveže trebamo konzumirati. Dobra ta korelacija probiotika i prebiotika se jedino u prirodi nalazi u idealnom obliku majčinom mleku, pa onda nije nejasno zašto se propagira majčino mleko kao osnova i nezamenjiva hrana malih beba da bi stvorili jak imunitet. E sad, to je što se tiče probiotika i prebiotika, oni su od izuzetnog značaja, kažem, za našu crevnu mikrofloru, a ostale namirnice koje su nam važne su antioksidanti. Znači, njih imamo u određenim namirnicama u vidu vitamina i minerala. Tu bih recimo izdvojila vitamin A retinol, njega imamo recimo u ribljem ulju, i provitamin vitamina A beta karoten. To je ono sve što je naranđasto, verovatno je mnogima i poznato, kao što je šargarepa, bundeva, kajsija.
vitamin C, obavezan kada su prehlade u pitanju, imamo ga u agrumima, znači limun, naranđa, paprika isto obiluje vitaminom C, vitamin E. E sad, vitamin A, C, E, kompleks tih vitamina je jako važan u eliminaciji slobodnih radikala, to su agresivne molekule u našem organizmu. Zatim cink, selen, o tome smo dosta i slušali u prethodnom periodu vezano za COVID, vezano za koronu. Ali samo još da kažem vezano za selen, da ovaj deluje simbiotički sa vitaminom E, jako je bitan za nas, za našu štitnu žlezdu. Tako da postoje ti neki vitamini, minerali, namirnice koje su nam važne, ali ne možemo sad ako unesemo jednu namirnicu smatrati da smo izvršili detoksikaciju. Znači, detoksikacija znači da mi unosimo i ugljene hidrate koji su energija, zdrave, proteine, to su gradivne materije, ulaze u sastav mišića kostiju, masti koje su i gradivne i energetske materije, i vitamini i minerali, zaštitne materije. Znači, to je jedna vrlo ovako široka paleta namirnica i ukoliko mi prestanemo da se pravilno i zdravo hranimo, mi opet možemo doći do situacije gde se nagomilavaju toksini u našem organizmu. A ako poštujemo ta načela izbalansirane, uravnotežene ishrane, individualno prilagođene, što je za svakog od nas različito, onda mi na neki način štitimo naš organizam. E sad, baš sam te pažljivo slušala, mislim da nisi pomenula đumbir, koji se dosta se pominje u poslednjih godina zapravo, tako da isto... Da je to koristan i važan za našu detoksikaciju. Jeste, uglavnom, kad se prave, ajde da kažem ono sad što je aktualno, smoothie, te varijante, pa se često dodaje, naravno da je bitan, ali u globalu ne možemo samo ako uzmemo đumbir smatrati jedan, popiti šejk sa nekim zelenišom, ajde, pošto uglavnom je to aktualno, smatrati da smo izvršili detoksikaciju. To je onako dug jedan put i to je stil života. Da, i što si sama rekla, nije dovoljno to bude jedan obrok u toku dana, nego to baš treba da bude uravnotežena, zapravo zdrava ishrana, konstantna negde. Isto što čujem u poslednje vreme, trend je da se izbacuju šećeri, jer zapravo šećeri, naročito veštački, tako ne donose nam ništa dobro. Šta misliš ti o tome? Pa znate kako, glukoza je šećer za mozak. Mislim da smo već pričali o tome. Osobe koje nemaju problem sa povišenim šećerom mogu da unesu 5% dnevno zdravih šećera. Znači 5% je različito u odnosu na potrebe organizma i to je neki zdravi slatkiš. Med, crna čokolada, to nije puno, ali je dovoljno da ne bi ulazili u te hipoglikemije i naravno važno je kakva je raspodela dnevna obroka. A recimo, kad smo kod detoksikacije, sad, na primjer, često se priča ako postoji određeno oboljenje, da li su neke namirnice eliminisane. Recimo, kod ljudi koji imaju diabetes mellitus, šećernu bolest, biraju se namirnice sa niskim glikemijskim indeksom, ali opet zdrave da bi oni izvršili detoksikaciju. Da li misliš da negde, evo sad i postoji za nas, ali da postna ishrana isto na neki način, ukoliko je uravnotežena i pravilna, može predstavljati detoks organizma? Pa ja mislim da na našim podnebljima to nije tako. Da tu uglavnom ljudi preferiraju beli hleb, pekmez i te stvari. Mislim da može doći do deficita gradivnog nutrijenta proteina, jer se tu eliminišu namirnice životinskog porekla, a proteini se sastoje iz aminokiselina. Postoji 10 esencijalnih aminokiselina koje naš organizam ne može da sintetiše, unosimo ih putem hrane. Iz biljnog porekla isto možemo, ali onda moraju biti jako dobre kombinacije tih leguminoza, žitarica, da bismo došli do tih 10 esencijalnih aminokiselina koje moramo unositi hranom, a naš organizam ih ne može sintetisati. To su, sad mogu i da nabrajam, triptofan, fenilalanin, treozin, lizin, valin, metionin, leucin, izoleucin, arginin i histidin, tako da ako neko je na postnoj ishrani, isto možda treba malo da se posavetuje, konsultuje sa stručnim licem da ne bi ugrozio svoje zdravlje. E sad, radiš i ti sa ljudima, dobro, trenutno si jedina na porodiljskom odsustvu, ali inače radiš. Šta je to kad ti ljudi dođu, je li tako, i obrate ti se za tvoju stručnu pomoć? Žele, verovatno, pretpostavljamo u najčešćem slučaju da skinu, je li tako, kilograme. Koji je to moment kad ti vidiš da su oni zaista to odlučili? Jer pretpostavljamo da treba i mozak, glava pre svega da bude spremna na taj korak. Jeste. Pa tu sad imamo različite, da kažemo, populacione kategorije, ljude koji imaju problem sa viškom kilograma, znači gojaznost je u pitanju, imamo ljude koji zbog zdravstvenog stanja dolaze, obraćaju se nutricionisti jer moraju neke namirnice da se isforsiraju ili eliminišu.
a svakako da je ključno da oni reše. Mislim da je jako važno kada startuju sa programom i vide rezultat, to ih motiviše i stimuliše, daje im neki elan da nastave kada budu svesni da to što rade daje rezultate. I zato je jako važna ta podrška da konstantno imamo komunikaciju, da sve što im je nejasno mogu da se obrate, ajde nećemo reći meni, nego stručnom licu, da je stručno lice dostupno, da bi oni u stvari imali tu dobru vezu i da bi imali sigurnost da to prati neko i da mogu uvek da se obrate toj osobi. E sad Karolina, znamo sad i ti si između redova, tako sad sa vreme to pominjala, da umerenost je važna. Yes. I to možemo čuti na sve strane, ali da, međutim, kako mi u Srbiji, na Balkanu, da budemo umereni kada odemo, evo recimo sada će slava velika, Sveti Jovan, odemo na slavu, pa krene domaćica da iznosi supu, predjelo suho mesta, to sarme, pečenje, paprike, ruska salata, neizostavna, pa onda posle kolači 6-7 vrsta. Kako osoba da bude na takvom jednom događaju, pravom balkanskom, umerena? Pa zapravo mislim da je jako važno da ne odemo na slavu gladni. Ovo je dobar savjet. Znači... Stefane, da li si čuo? Ja to njemu uvek govorim kad idemo na događaj, jer može momak više i da pojede, ne vidi mu se, ali da je to važno. Izvini sad. Da, znači mislim da je to bitno, od ključnog značaja, i mislim da ako bi u toku tog dana osoba recimo imala zdrav doručak, zdravu užinu, zdrav ručak, pa otišla uveče od svega ili ne od svega, od par iznešenih stvari. Izaberite koliko, 2-3 omiljene, ja? Ne možete sve jesti. Da. I znači da to bude eto, neki izbor lični te osobe. Naravno, onda nemamo tu neku zdravu večeru, sutradan vratimo se na zdrav režim i onda nećemo imati problem. Mm-hmm. Ovo je zanimljiv savet, da. Dakle, obavezno jesti nešto jest. Pre takvog svečanog ručka ili večera i samim tim nećemo moći puno ni da pojedemo. Naravno, da. A sutradan da se vratimo svoje rutine. Jer imaš ti nekad te izazove, ti lični isto? Pa imam te izazove, zato što se pravilna zdrava ishrana inkorporira do 5. godine života u primarnoj porodici i recimo ko iz primarne porodice, to što smo pričali recimo vezano i za majčino mleko i uopšte evo sad kako ću ja formirati naviku svom detetu, ko nema iz primarne porodice naviku integrisanu, mora samo inicijativno, snagom volje da dođe do onoga što zapravo želi. Ja mislim da je naš um naše najjače oružje i da mi možemo sa njim sve što poželimo, tako da je jako bitno u stvari što ja mislim da ja, ne mislim, nego sam ja nisam imala baš neku pravu tako naviku inkorporiranu, ali sam radeći na sebi, jer mi je to bilo jako važno, dovela sebe do toga da pazim i dajem sebi odušak. Ali nisam ja nikad imala problem sa kilažom, ali sam imala problem sa tim da recimo nekada dozvolim sebi malo više da konzumiram namirnica, pa onda recimo idem trčim, pa tako to kompenzujem, u stvari potrošim. I onda dok nisam sebi napravila režim, zapravo kad sam završila za nutricionistu, od onda se pridržavam, osciliram minimalno, ne vidi se, ali svakako da je... snaga u našoj glavi. Jeste. I drago mi je da si ovo baš podelila i tvoj lični primer sa nama, jer to je dokaz da, kao što si sama rekla, koji nismo od malena tako naučeni, da. Naravno da nikad nije kasno. Tako da promenimo pre svega način razmišljenja, pa samim tim ćemo i stil života i ishrane. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Verujem da smo inspirisali i da ova tema sve zanima i da smo makar nekoga tako motivisali da načini promenu na bolje. Jeste. Hvala ti puno. Hvala vama, prijetno.